Ona priča oko toga da su svi dobrodošli na ovaj protest. Dakle, pozvani su i političari i javne ličnosti, ali bez ikakvih stranačkih obeležja. Tako je i bilo na protestu. I evo, kažem, bukvalno smo napuštali tunel, sreli smo i gospodina Jovanovića. Bili ste, dakle, na protestu, bili ste na mnogim protestima. Ali evo ovako neki glavni utisak sa ovog večerašnjeg. Kako vam deluje ukoliko ovo upoređujemo, recimo, sa onom 2022. koja je dala rezultat? 12 godina košmara u kome se nalazimo, pogotovo ako pitam zaštite životne sredine. I ja upozoravam na to od kad smo krenuli sa Stare planine, isto i protiv Rio Tinta pre 4 godine bilo više protesta velikih ispred Skupštine. Dakle, ekologija ante portas, Aleksandre Vučiću i svi vi koji mislite tako ponašate prema prirodi. Saziva neke lekarske komisije, pravi opet neku lažnu frku oko toga, a 15.000 ljudi mu umire godišnje od posljedica zagađenja trovačnice koju on pravi. Umjesto da leče ljude, ti lekari koji su tu sad kao pored ovog Lončara, oni se bave nekakvim projektom koga nema i neće ga nikad ni biti. Dakle, ako ti izađe toliki narod na ulicu, imaš da biraš, ti ćeš se suočiti sa stvarnošću, ti ćeš morati ispunjavaš obaveze prema Rio Tintu. Jeste očekivali prosto ovoliko ljudi večeras na protestu? Naravno da, da. Naravno da, tek očekujem ljudi. Jako je bitno šta će sutra se dešava. Dakle, ova energija ne sme da stane, dakle, Srbija mora da se digne. Onaj koncept od pre 2 godine sa gazele i kad smo blokirali, tako reći, celu Srbiju, to mora da se desi, onda će Vučić da se zamisli, to je dalo rezultat, ja sam za to da se to ponovi, ja sam siguran da će sutra biti još više ljudi, dakle, organizatori SEOS, mora da vam kaže šta mi radimo dalje, ja znam da oni znaju šta treba da radimo i da se ljudi pojave tamo kad budu pozvani da dođu. Ideja blokade pruge, kao takva? Meni se ovo mesto sviđa, ja sam to bio zaranio, vidite kako je, tamo je crveno svetlo na kraju tunela, a vamo na ovom drugom kraju tunela je zeleno svetlo. Šta traži narod Vučića u tunelu? Na kraju smo završili u podzemlju, svi u zemlju koju ti vodiš, narod je završio u podzemlju, primoran da blokira pruge. Pa kome to u interesu? To u normalnoj zemlji se ne dešava. To samo u zemlji gde narod očajan i hoće da živi normalno. Sve što želimo da živimo je da živimo normalno u svojoj zemlji, da ljudi koji nas hrane ostanu tamo na svojim njivama, ne zanimaju ih milijarde, niti velike priče o BDP-ovima, treba budemo samo normalni. I očekujete reakciju države, dakle očekujete reakciju vrha države na akcije Vučevića, koji vidim nas opet nešto prozivaju, što više njih i Vučića sa bolesnim optužbama prema sopstvenom narodu, to više narod na ulici. Jer se vraćate ponovo, mislim, ne znam sad ulošte, kakva je vaša ideja prosto što se sami... Mi smo ovde, tako je, mislim, nema nazad, sad tu smo, gde smo, i sad vidimo šta ćemo sutra radimo, nadam se da će ova energija da se nastavi. Jako je bitno da se priključi cela Srbija iz ovih manjih gradova koji su se javili ovih mesec dana u malim gradovima, jako je bitno da ljudi u malim gradovima izađu i da urade blokade i da se pojave na ulici. To će dati rezultat, to sam sigurno. I pozivam svima da to uradimo. Hvala najviše na odvojenom vremenu što govorili za televiziju N1. Evo.